Hoću da pitam Adama, s obzirom da je delio belu kuću sa njima, kako tebi deluje Zvezdan i kako si ti odreagovao kada je Zvezdan rekao svim muškarcima, mislim da se njima obratio, da nema razgovora? Svima je rekao, ne, da, postavio je uslov, koliko se ja sećam, ko se bude družio sa mnom, da se ne druži sa njim. Da, ali konkretno je posle prilazio muškarcima i govorio kao nemoj slučaj, nemoj slučaj, žene toliko, više manje. Meni nije. Mislim, ali dobro, ali generalno kad je rekao svima, šta si pomislio tada? Nema, ma, ne jedno uđe, drugo izađe, ono, meni nikad, stvarno nisam shvatio. Da li da se drugi plaše? Ne. Imamo samo jednostavno poštovanje, evo, tako, evo, reću ovako. Neko poštovanje, ajde, kao starije, prošao je toliko toga, znaš, ono, bio je i vamo i tamo. Da, ali moraš priznati da tema Zvezdan Anđela nije od strane zadrugara, pojedinci opet, sa čast izuzetcima da su tu već biskočili, nije komentarisana toliko, ti si sam bio svjedok tema koje su i tekako komentarisane, kako su napadani pojedini ljudi koji su bili glavni akteri takvih tema. Zvezdan i Anđeli nisu toliko od strane zadrugara osuđeni, čak i kada osuđuju, više ljudi napadaju Anđelu nego. A zato te pitamo, da li se drugi zadrugari plaše njega? Ne, ne plaše se, nego jednostavno u pozonu su, to mi je drugar, da se on postaje sa nama, prema nama, naš kao druga. I onda, znaš, onda tako nekako pristrasni su ljudi i sve ostalo i... Dobro, ajde sad da prokomentarišemo, kako ti deluje veza njega i Anđele? Ja, unutra mi je delovalo, ono, okej, šta znam. A sada? Ne znam šta da kažem, stvarno, ovaj... Ajde da kažemo, to je njegov izbor. Koliko je on srećan, stvarno i dalje stojim pri tome. Kao što je bilo isto i kad je prevario Anu i sve ostalo. A da li misliš da sam ja jedini prvi koji ustao i podržao njih? Podržao iz jednog razloga. Iz kog? Njemu da je loše. Znači, njemu da je najlepša na cijelom svetu sa Anom. Bilo ikada. Ili da je u tom trenutku nikad ti ne bi palo na pamet da prevariš, da pomisliš na drugu. A zašto nije prvo... Tako da... U tom nekom smislu da, ukoliko ti misliš da ćeš biti srećni sa drugom devojkom, da, treba da ostaviš prethodnu, ne treba biti i sažaljenja, ne treba biti... Dobro, ali... Iz tog nekog ugla sam ja tako gledao i onda znam onda sam unutra imao kao ono, to ti radiš zbog ovoga... Da, dobro, ne, okej, nego što je negdje normalno, ako je on osjetio neku ljubav, međutim, sve više i više ljudi osporava tu njegovu ljubav, čak i prema Anđeli. I meni je stvarno delovalo kada su... Kao da se stvarno vole, kao da su zaljubljeni, kao da stvarno sve ono što su pričali nama i za stolom i sve ostalo, da će imati te kućice i sve ostalo, stvarno mi je delovalo ono da je moguće, mislim ono što... U tom trenutku ti je prosto delovalo tako kako su pričali. Tako je, tako je. I stvarno sam mislio da, okej, našu novu ljubav, nastavio je dalje i to je to. Kada si promenio mišljenje? Kad je Ana ušla. I tu sam vidio da onda on kalkuliše... Je li on pokušao da sedi na dve stolice tada? U jednom trenutku da. To sam i ja isto primetio da kad je ostavio dole Anđelu u izolaciji, a Ana je bila baš krevet do mene i tu je nekako pokušao da bude dobar i sa jednom i sa drugom, ali mu nije uspjelo. I to je negdje taj strah koji je to i kuma spominjala.